Kanal, ja sam Krile, dragi moji ljudi, ovom videu ćemo pričati o tajnom Edgarovom i kolektivnom planu. Da, dobro ste čuli, on imao jedan tajni plan koji im bukvalno hoće da sruše Brawl Stars. Sve ćete sad u videu kakav je to plan i ostalo, ali prije što počnemo, više od pola vas koji gledamo moje klipe zapravo subscribe na moj kanal, tako da vas čekate. Ostavite like, subi su besplatni, a i poboljšimo da postoje dobri ljudi. Tako da, dragi moji, još ne smaram, krećemo odmah. Počujemo, dragi moji ljude, evo ovako, znači, za one ljude koji su gledali klip kako je nastao Edgar, njima će biti mnogo jasnija ova priča nego onima koji nisu. Ali oni koji nisu, ne bojte se, sad ću vam to skraćeno objasniti u ovom videu, kako biste razumjeli taj tajni plan. Znači, Edgar je bio jedan nestašan dečak, roditelji nisu mogli nikako da ga smire, te su ga poslali da radi kod tetke. Kad je otišao kod tetke, sreo je ovog Kineza. Taj Kinez mu je dao jednu mogućnost da sarađuju i da tako pokušaju da sruše Brawl Stars. U čemu su uspjeli, znate svi, kada je Edgar došao, da je bukvalno igra ceo dan bagovala. E sada, to je skraćena priča kako je nastao Edgar, sada ću vam ispričati tajni plan. Znači, kada je on želeo da bukvalno sve to sruši tamo kod Colette, da bi mogao otići u Brawl Stars, njemu je jednostavno bilo žao da to uradi, jer jedna osoba koju voli na svijetu je tetka, a bilo bi mu glupo da to tetki uradi. I onda je on nju odveo na jedno tajno mjesto i ispričao joj svoj plan, znači rekao je da želi da sluši Brawl Stars, da bi jednostavno malo uživao u tuđoj nesreći i tako to, da bi se on mogao da ide po planu. I on je rekao tetki ne zna šta da radi, da će ga Kinez ubiti ako ne uradi to što mu je obećao, a ako uradi, bit će mu glupo zato što će morati tetki se redom da poruši u radnji. Ana mu je onda rekla da ona zapravo ima isto tajni plan sa Star Parkom. Da, dragi moji, dobro ste čuli. I ona je još mnogo ranije kada je došla u Brawl Stars, kada je bila to Kineza, dogovorila se sa njim da naprave jedan tajni plan. Ona nije htjela da mu ispriča koji je to tajni plan, jednostavno niko to trenutno ne zna, ali se ja nadam da ću saznati i ispričati vam u jednom od narednih klipova, dragi moji ljudi. Ali fora je da je ona rekla da ga ona u potpunosti razume i da se neće na njega naljuti, nek radi šta god hoće. I on je onda otišao, sve je porušio, ona je bila kao posle u fazonu, sram te bio, šta si to uradio? A zapravo je znala šta se sve dešava i onda ga je poslala u Brawl Stars arenu, sve kako su se Colette i Edgar dogovorili, kako bi on mogao ispuniti svoj tajni plan, a kad ona bude ostvarivala svoj, onda će i to tražiti pomoć od njega. Creepy, dragi moji ljudi, zar ne? Ali to bi bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji YouTube, kako bilo sve za video, jasno se sviđa da vam bio zanimljivo, ako jeste, ostavite lijepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce da ne pustite nijedan naredni video. Tako da, to bilo za video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.